sigurno na kraju to se desilo. Kris Koman strelac gola, potpuno neočekivano, 79. minut. Iz mrtvog ugla praktično u samu stativu, kakva greška. Langfielda branio odlično, ceo meč i ovako da pogreši. Neverovatno, čak nije bio ni neki šut, više je bilo ubacivanje, plastirano. Lopta jeste skakutala po ovom čudnom terenu, ali mora je da brani Langfield. Apsolutno neobjašnjivo kako se ovo desilo.